Evanđelje po Mateju 13. Priča o carstvu Božjem. Onoga dana Isus izašao iz kuće i sjeo uz jezero. Oko njega se okupilo mnogo sveta, pa je morao da sedne u jednu lađicu dok je sav narod stajao na obali. Mnogo im je govorio služeći se pričama. Priča o sijaču. Gle, izađe sejač da seje. I kako je sejao, neka zrna su pala kraj puta. No došli su ptici i pozobali ih. Druga zrna su pala na kamenito tlo, gde nisu imala mnogo zemlje. Brzo su iznikla, jer zemlja nije bila duboka. Ali kada je sunce sinulo, spržilo je biljke i pošto nisu imale koren, posušile su se. Neka zrna su pala među trnje. Trnje naraste i poguši biljke. Ipak neka zrna su pala na dobru zemlju i donela rod. Neka stostruko, neka šestdesetostruko, a neka tridesetostruko. Ko ima uši, neka sluša. Zašto Isus govori u pričama? Tada mu pristupe njegovi učenici i upitaju ga, zašto im govoriš kroz priče? Isus im odgovori, vama je dano da saznate tajne carstva nebeskog, a njima nije dano. Jer ko ima, njemu će se dodati i izobilovat će, a onome koji nema, oduzet će se i to što ima. Zato im govorim kroz priče, zato što gledaju, a ne vide, slušaju, a ne čuju i ne razumeju. Na njima se ispunjava Isaino proroštvo koje glasi, slušat ćete i nećete razumeti, gledat ćete i nećete videti, jer je otvrdnulo srce ovoga naroda. Uši su svoje začepili, oči su svoje zatvorili, da očima ne vide, da ušima ne čuju, da srcem ne razumeju i obrate se, da ih ja iscelim. A vaše oči su bažene što gledaju i vaše uši što slušaju. Jer zaista vam kažem, mnogi proroci i pravednici su želeli da vide ono što vi gledate, ali nisu videli, i da čuju što vi slušate, ali nisu čuli. Tumačenje priče o sejaču. Vi poslušajte dakle šta znači priča o sejaču. Svakome ko sluša reč o carstvu, a ne razume, dolazi zli i otima što mu je posejano u srcu. To je ono seme što je uz put posejano. A seme posejano na kamenito tle, to je onaj koji kad čuje Božiju reč, odmah je sa radošću prihvata. Ali pošto reč nije uhvatila korene u njemu, biva nepostojan. Kad nastane nevolja ili progonstvo zbog reči, on odmah otpada. Ono seme što je posejano u trnje, to je onaj koji čuje reč, ali briga za ovozemaljske stvari i zavodljivost bogatstva uguše reč, te ostaje bez ploda. A seme posejano na dobro tle, to je onaj koji reč sluša i razume, te onda zaista daje plod. Stostruko, šestdesetostruko i tridesetostruko. Priča o kukolju. Isus im je ispričao drugu priču. Carstvo nebesko je slično čoveku koji je posejao dobro seme na svojoj njivi. Ali dok su njegovi ljudi spavali, dođe njegov neprijatelj, poseje kukolj među žito i ode. Kada je usred izrastao i doneo plod, pokazao se i kukolj. Slugi pristupiše svome domaćinu pa mu rekoše, gospodaru, nisi li ti posejao dobro seme na svojoj njivi? Odakle onda kukolj? To je uradio neprijatelj. Odgovori im domaćin. Sluga ga onda upitaše, hoćeš li onda da odemo i da ga pokupimo? Domaćin im odgovori, ne, da ne biste sa kukoljem iščupali i žito. Ostavite neka oboje rastu do žetve. O vreme žetve ću reći žeteocima, skupite prvo kukolj i sežite ga u snopove da se spali, a žito odnesite u moju žitnicu. Priča o gurušićinom zrnu. Isus im je izložio drugu priču. Carstvo nebesko je slično gurušićinom zrnu koje čovjek uzme i poseje na svojoj njivi. Ovo je do duše manje od sveg semenja. Ali kada izraste, nadvisuje ostalo rastinje i postaje drvo na koje dolaze ptice nebeske i gnezde se po njegovim granama. Priča o kvascu. Ispričao im je još jednu priču. Carstvo nebesko je slično kvascu koji žena uzme i umesi sa 3 mere brašna, dok sve testo ne uskisne. Čemu služe priče? Sve ovo je Isus ispričao narodu kroz priče i bez priče im ništa nije govorio. Da bi se ispunilo ono što je Bog rekao po proroku. Moj govor bit će u pričama. Objavit ću što je sakriveno od postanka sveta. Isus objašnjava priču o kukolju. Isus je onda raspustio narod i ušao u kuću. Njegovi učenici su došli k njemu i rekli mu, razjasni nam priču o kukolju na njivi. On im odgovori, sijač dobrog semena je sin čovečiji.
Njiva predstavlja svet, dobro seme su podanici carstva, a kukolj su podanici zloga. Neprijatelj koji je posejao kukolj, to je đavo. Žetva je sušetak sveta, žeteoci i anđeli. I kao što se kukolj sakuplja i spaljuje, tako će biti na sušetku sveta. Sin čovečiji će poslati svoje anđele da sakupe iz njegovog carstva sve one što navode na greh i one koji čine bezakonje, pa će ih baciti u peć ognjenu. Tamo će biti plač i škrgut zuba. Tada će pravednici zasjati kao sunce u carstvu oca svojega, koji ima uši neka sluša. Priča o sakrivenom blagu. Carstvo nebesko je slično i blagu sakrivenom u polju, koje čovjek nađe. On ga tada sakrije i sav radostan ode da proda sve što ima. Pa kupi ono polje. Nadalje, carstvo nebesko je slično trgovcu koji traga za lepim biserima. A kada nađe jedan skupocen biser, on ode da rasproda sve što ima i kupi ga. Priča o ribarskoj mreži. Carstvo nebesko je slično i ribarskoj mreži, bačenoj u more koja zahvati razne vrste riba. Kada se mreža napuni i izvukuje na obalu, onda ribari sednu, pa dobre ribe stave u sudove, a loše izbace. Tako će biti i na sušetku sveta. Izaći će anđeli pa će izdvojiti zle od pravednih i baciti ih u peć ognjenu. Tamo će biti plač i škrgut zuba. Razumete li sve ovo? Oni odgovoriše da. On im onda reče. Zato je svaki znalac svetog pisma poučen o carstvu nebeskom sličan domaćinu koji iz svoje riznice iznosi novo i stvarno. Isusova služba izaziva različite reakcije. Neverovanje na zarečanje. Kada Isus završio sa ovim pričom, otišao je odande. Došao je u svoj zavičaj i učio meštane u njihovoj sinagogi. Oni su se divjeli i govorili, odakle ovome ovakva mudrost i čuda? Nije li ovo drvodeljin sin? Ne zove li se njegova majka Marija, a njegova braća Jakov, Josip, Simon i Juda? Nisu li i njegove sestre ovde među nama? Odakle mu onda sve to? Zato ga nisu prihvatili. Isus im reče, prorok je bez časti samo u svom zavičaju i u svom domu. Tu nije učinio mnogo čuda zbog njihovog neverovanja.